svoju diplomu, poješću je ako budemo živjeli bolje do kraja 2014. godine. Ne samo ovu, nego i srednjoškolsku, nudim i osnovnoškolsku diplomu i vraćam se u nepismene ako se to dogodi. Ali to se neće dogoditi. Šta je smisao ovakvih izjava? Smisao ovakvih izjava je odmaranje naroda i pasivizacija. Stalno vam obećavaju. Te 2010. te 2011. te 2012. Svaki put ćete živjeti bolje iduće godine. Znači, nećete živjeti bolje uvek iduće godine. E, ja bih volio sad ovako. Ako ne budemo živjeli bolje do kraja 2014. godine, da Lazar Krstić neka izađe i neka kaže, evo, ako ne budete živjeli bolje do kraja 2014. godine, ja podnosim ostavku i rešim problem. Utvrdimo kriterijume šta je to živjeti bolje, jer kao što vidite šta priča Jorgovanka Tabaković, inflacija je 5%, ovo ono, su priče za malu decu, skok cena 5%, ma nemoj, kakvi cena, koji cena? Ja gledam golim okom, je poskupljenje mnogo veće, kupovna moć je mnogo manja. O čemu pričate? Kakve statistike pravite? To su priče za malu decu, to nisu ozbiljne priče ozbiljnih ljudi. Imamo li koga? Ne, dobro. Tako da, ovo su one priče partizanke, priče za odmaranje javnosti. Sad vi ne znate kolika vam je kupovna moć, nego čekate da nam to kaže Jorgovanka Tabaković ili Lazar Krstić. To su priče, kažem, za malu decu. Kupovna moć je od Dinkićevih mera tamo negde u oktobru prošle godine do nove godine opala za 10%. Od januara do danas je opala za još nekih 17%. Ukupan pad je 27% za godinu dana. Mere Lazara Krstića, još se ne zna tačno, mere ovog genija za ekonomiju su još dodatno ubile kupovnu moć. Podizanje poreza, one donje stope poreza. To su bile katastrofalne mere. I sad se on javlja da je priča kako, koji je to ohrabrujući faktor? Šta je to zbog čega ćemo mi živjeti bolje 2014. godine? Šta tu vidite uopšte kao ohrabrujući faktor? Dobar dan. Dobro jutro, Milane, pomaže Bog. Bog ti pomogao, zdravo. Ne boj se ovde. Zdravo. E, pitanje je kad ćemo živjeti bolje. Pa izgleda da mi dokle god biramo te loše vlasti nećemo živjeti bolje. Ma, to je više pitanje načina razmišljanja i ličnog morala. Kad bi neko priča priču da su cene porasle 5%, to je nemoralno. To se vidi golim okom. Nemoralno je, a plate su niske. To je istina, čovječe. Moja plata u Lola preduzetništvu je bila 24.000, evo ti kažem. I šta meni ostaje da ne živim sa majkom i bakom? Da, razumem. Otprilike, ja sam računao nešto bio, ne znam od čega vi živite, Nebojša. Trenutno mi još duguju par plata i malo se zajimam na kredit, ali i tako. I posle toga, zbogom, doviđenja. Pa moram to, vratit ćemo mi to, mi smo porodično, mama i baba ima, baka ima penziju, mama radi. Da, ove priče su priče za malu decu, mi živimo sve teže. Pa živimo teže, to je meni jasno sve. A ovde se pričaju te lakirovke neke, izvodi se priča. Naterali su, narod će da prestane da puši, kao narod sve više, što je više kriza, sve više propuši od muke. Da. Narod treba lepo da živi, da ne osjeća stres, da ne bi pušio. E, vidite, ovde se sve leči naopakim metodima. Ovo je ta neoliberalna škola. Kad je narod siromašan pa čeprka po kontejnerima, šta oni urade? Pa najgore vi kad vidite čoveka ispred svog komšiluka koji znate da živi normalno u zgradi do vas, on čeprka po kontejneru. Vama je jasno koliko je sati. E, vidite sad. To počnem pričam. Kad neko čeprka po kontejnerima, šta uradi vlast? Ukopa kontejnere i tako reši problem gladnih. Ja tako, sad više ne mogu čeprkaju. Oni imaju potpuno jedan čudan način razmišljanja. Umesto da podignu životni standard, oni ukopaju kontejnere. Oni imaju izvrnut način razmišljanja. Pa izvrnut, totalno. I taj genije što se školovao u Americi, ja mislim da je on sigurno plaćenik iz Američke, američki špijun koji je ovde poslat, ono da... Ne mogu ja da kažem zaista, ne znam da li je špijun, da li je plaćen, ali da ne zna da radi ono što radi, to je sigurno. Pa evo, ja sam jutro slušao Predraga Simića,
ovog analitičara političkog, ne znam za koga je on, ali realno kaže da je naša vlada tu podeljena na neku prorusku školu i prozapadnu školu. Jutro su u jutarnjem programu na RTS. Da, da, da. Ako vidite da je potpisan Južni tok i da će Rusi uzeti ovdje zonu uticaja, i kao da vidite da je ova naša vlada podeljena umjesto da ima jedinstven stav. Ono što je meni prilično očigledno je da, smeo bi da stavim opkladu, ajde da tako kažem, da će se Južni tok opstruirati i usporavati. Nisu mogli da spreče početak. Od dela jednog dela vlade, da. Biće tu još cirkusa, zavarili su dve cevke i sada vidiš šta će dalje se desi. Mi smo šampioni Potemkinovih sela. Potemkinovih sela, da. Sad izveli su vjerojatno dva bagira, zavarili dve cevke i otišli kući. Pa znate, Mrkonjić je za sve vreme, dok uvek kad je bio ministar Zida, kako ono kažu, za svako vreme svog mandata 10 km autoputa, ne znam, ili velja već. Ali ga je otvarao 50 puta. Da, 50 puta. E, to su ta Potemkinova sela. To su ta Potemkinova sela. Znači, stalno se priča, mi ćemo ovo, danas otvaramo, slikaju se. To je tako jedno, ono što bi rekao... Evo da vam kažem nešto, taj Vučić, to je jedna osoba koja je diskutabilno problematizovati, zato što je on čovjek koji je prevarom ostvario svoju vlast. Verujte, kažem, ja sam član radikalne stranke opštinskog odbora na Paliluli. Verujte, oni su nama pokušali, navalili veliki dug. Tomislav Nikolić je čovjek koji je dug podigao kredit kod komercijalne banke i taj dug napravio na račun stranke, teo da nam uzme prostorije, napravio puč. I da vam kažem, Šešelj jeste rekao vrati, ko će da se vrati, nek se čista srca nek se vrati, ali da vam kažem, ako se neko debelo, oni koji su se debelo ogrešili, uzeli nešto od stranke, gledat će ga ovi ispod oka malo. Pa ne znam šta vam kažem, ja evo gledam, posljednji ko nije prevarom ili neispunjavanjem obećanja, znači lažnim obećanjima, posljednji ko se nije popeo na vlast je bio Slobodan Milošević, a od tad je prošlo skoro kvarat veka. Da. Od onda, to je ko dobar dan. On je dvotrećin, on je imao sa dve trećine 90. osvojio vlast. Sa dve trećine osvojio, u stvari zapravo više, bilo je skoro 200. Da, skoro 200, što je skoro 4/5. 4/5, da. Da, od onda, svako ko dolazi, znači, kaže Bizmark, ako ste čuli tu izreku, najviše se laže posle lova i pre izbora. Da. Znači, nije to juče otkriveno da se laže pre izbora, to ljudi odavno znaju. I evo da vam kažem, da li ste vi primetili sve više da se... taj zapad boji porasta desni, te prave desnice da se Evropska unija boji porasta te prave desnice nazivajući ekstremnom, fašističkom, ovom, onom, a to u stvari to nije, nego da su, činjenica je tu da su ljudi prevareni u toj uniji, da i ako se znaju neki standardi, da ni oni ne žive baš najbolje. Čak u ovom trenutku ne žive dobro uopšte. Mislim da srpskom narodu ostaje sad ovdje malo između sebe da se dogovori šta je uopšte desnica, šta je ekstremna desnica, šta je ono, jer kod nas... Vrte, ja ne verujem ekstremna desnica, ja verujem ono prava desnica, a taj izraz umerena je već... Meni, poznajem srpski narod koliko ga poznajem, pretpostavljam da ga poznajem bar prosečno. Srbi nisu skloni ekstremnim ideologijama. Nisu, da vam kažem. Po prirodi svoje. Ovde fašizam jedino možete nađete u Blicu i u Danasu. Da, Blic, da, Danas, da. Na ulici ne možete nađete fašizam. Mislim, to je glupost. U Srbiji to nikad nije bilo. Postoji ono desnica, međutim, kako da vam kažem, danas smo se svi malo promenili i malo opametili. Evo o čemu se dešava. Desnica koja je pre 20 i više godina bila... da kažem, apologeta, propagator kapitala, privatne inicijative i tako dalje, i ona se danas suočila sa posljedicama kapitalizma, ona ga je zamišljala idilično. Na isti način... Ona ga je idilično zamišljala, međutim, ona se prevarila tu.
Ona se prevarila i što je, znate, isto onako kao što su socijalisti zamišljali neki raj. A da vam kažem, ja mislim, Milane, da je da ovoj zemlji u stvari levica ta koja je u stvari pala. Jel, ako levica se srozala da skroz. Da su Dačić i Vulin u stvari ljudi koji su, da je Vulin bio još kod Mire Markovića, Dačić čovjek iz perioda Slobodana Miloševića, vi vidite da su to, da je u stvari da ovaj narod više ne voli, je ogorčen više na levicu. Levica više ne postoji u Srbiji. Ona je zbrisana, postoji ta dekorativna levica. Dekorativna levica, kvazi levica. Kvazi levica. A što se desnice tiče, desnica kao što je SPO i tako. Desnica će morati, kad govorimo o onoj patriotskoj desnici, da kažem, uvek će postojati i dekorativna desnica. Da se pa razumemo. Da, dekorativne, oni služe kao neki tu... Glumataju nešto. Međutim, glume. Oni su glumci kao ovi na farmi, znate. To je pravi pevači koji rade velike turneje, velike, kako se to kaže, koncerte, poznati su u narodu i žive su veoma skromno, normalni su ljudi, a ovi tamo koji su obični, ne znam kako to da kažem, propali, da. Propali rokeri, propali narodnjaci, propali denceri, propali voditelji, ne znam šta su oni, šta sve oni nisu, ali da oni nisu u vrhunskom rangu svog posla. Desnica treba da se oslobodi, po mom mišljenju, desnica treba da se oslobodi onog svog salonskog dela. Salonskog, da. I onog kafanskog. Znači, i onog kafanskog. Ono što pa ide verujte uz... da vam kažem, evo, kad ste pomenuti, ja sam evo u nedelju izašao na ulicu sa općinskim odborom, pošto se održavaju izbori na Voždovcu, kao što znate, ja sam izašao da pomaže općinski odbor Voždovac ispred Palilule, pošto oni nemaju tamo neki broj dovoljan aktivista, ili neki neće da rade, su umorni, šta već, da ne ulazim u dublje detalje. Obišao sam dve ulice i svega uspio napatim samo 4 članarine. Pozvonim ja ujutru, ja i jedna moja drugarica Spalove s kojom sam radio, kaže, dobro jutro, mi smo iz Srpske radikalne stranke, došli smo, izvinite, ako možete da plate članarinu. Mogla je žena lepo, kaže, nemam, ne mogu, hvala, nisam vaš član više, ali, kaže, kakvi ste vi to, nije vas sramota, otimate od penzionera 200 dinara je. Ja da te pitam, najboljše nešto, nemoj, pogrešno me shvatiš, ovo te pitam drugarski, bez ikakve, bez privaljivanja i bilo čega drugog. Zašto se SRS nije javio uopšte povodom ovih izbora na Kosovu i svega ovoga što je bilo? Kako se nismo oglasili, čoveče? Mi smo se oglasili debelo to, pročitajte na našem sajtu, mi smo rekli ne šiptarskim izborima, kako se nismo oglasili? Oglasili smo. Ne razumem. Halo? Milane. Da. Ne razumem u kom smislu je pitanje. Pa, posle izbora i posle svega onoga i pred drugi krug i ovo nešto, vas nisam video u javnosti. Ili vas ne puštaju ili vi ćutite. Koncentrisani smo sada, imamo mi dosta posla, verujte, ali mi na svaki važan stav uzmemo. A koliko imaš godina, ne biš, ako nije 32. Ti si mlad. Sećaš da je Srpska radika, teško se ti toga sećaš. Sećam se kad Klinac je osnovana. A sećaš se kad je osnovana? Ali ne, ja sam član od 2002. Da, vidi šta je meni neobično u celoj ovoj stvari. Srpska radikalna stranka, ovo nemoj me shvatiš pogrešno, Srpska radikalna stranka je odigrala jednu značajnu ulogu u Srbiji u poslednjih 20 godina, u prvih 10 godina od tih 20. Ali uvijek ima najviše otpadnika. Još pa od da, Jove Glamočanina... Da vam kažem, Milane, Zoran Krasić je rekao jednom na jednoj godišnjoj skupštini koja se održava svake godine i biraju se novi članovi opštinskih odbora, politika je rad sa ljudima. Ja sam to znao, bio svestan da to znam, a nisam znao da to znači. I ako da vam kažem, ljudi su, da vam kažem, promenljivi, mogu da vas zamrze, neko može da mrzi predsjednika opštinskog odbora, predsjednika mesnog odbora, da se ne slaže, verujte, neki su tu radi novca,
tu bili radi neki upravni, su po zadatku i, a neki tu koji ništa nisu dobili su ostali jer nemaju više gde da odu i, i rekli su mi ostajemo tu, kaže mi, mi smo iz ideala tu. Eto. Malo je, mi smo nek, živimo mi koji ćemo tu iz ideala, evo imam i jednu radosnu vest za vas, mi smo u Malom Zvorniku ušli u vlast. Bravo. Ako ste primet, čitali... Nisam, moram vam priznat, nisam pročitao to. Ušli ste, prešli ste cenzus sami ili... Ne, ne, već smo bili u skupštini, ali došlo je do prekomponovanja. Neće više socijalisti sa naprednjacima, nego ponovo hoće s nama. Ko, socijalisti sa vama? Pa, ušli smo u gradsko veće, Malo Zvornika. Ne, mislim, niste, niste sa naprednjacima u koaliciji, niste? Ma ne, oni su ispali iz priče. Aha, a vi ste na njihovo mesto ušli? Da, jer zato što opljačkaju sve gde stignu, Milane. Ma nemoguće. A Milane, naprednjaci opljačkaju sve gde stignu, čoveče. Oni kad su hteli da, kad su ljude ubeđivali da, damo, dajmo, daj, da, da ćemo ti 2-3 hiljade dinara da glasaš za nas. Ono. Ima i toga. Pa kako nema, pa to, to samo to mi nismo radili, eto. Da. Da. Ja znam da je Šešelj poklanjao placeve nekim vojnim invalidima, ali, ali znate šta, on, on i svi ti radnici koje on zadržao 96. u Zemunu, kad je, kad je došao na vlast, ono, rekao je samo vi ćete raditi kako ja, kako sad ova nova stranka, kako mi kažemo, nećemo, neće biti otpuštanja zato što niste članovi, i svi oni su se iz te opštine Zemun su ga, da, su, su glasali protiv njega 2000. Da. Godine. Nebojša, hvala lepo, da damo priliku i nekom drugom, hvala lepo na ovom javljanju, uvek ste dobrodošli. Hvala. Prijatno. E, kažu da čitam jutros malo vesti, pa vidim da ovaj, za godinu dana u Skupštini Srbije zaposleno još 79 službenika. Prosto nevjerovatno. E, pričalo se, neće biti dodatnih zapošljavanja u administraciji, neće biti partijskog zapošljavanja. Naravno, oni malo iskusniji znaju da je to fora i da je to priča za malu decu, međutim, narod zaista u jednom trenutku poverovao da će tako i biti. Evo, sama Skupština Srbije, još 79 državnih službenika. To je baš onako, kako bih rekao, malo već i bljutavo. No, da se vratim na priču o geniju Lazaru Krstiću. Vi danas u Srbiji ne možete postaviti osnovnu stvar. Zapošljavanje. Vama je zapošljavanje jedini garant porasta tražnje. A bez porasta tražnje nema porasta ni proizvodnje ni privrede. Vi možete proizvoditi do mile volje. Ako to nema ko da kupi, propašće i onaj ko nema da kupi i onaj ko proizvodi. Jer roba se proizvodi za prodaju, a ne za magacine. E sad, pošto u Srbiji ima, kažu, 800.000 zvanično nezaposlenih, u osnovi verovatno je ta cifra nešto malo viša, jer meni statistika pokazuje nekako da nam sa ovom stopom nezaposlenosti fali stanovništvo. Računao sam nešto bio. Imate 1.700.000, kažu, zaposlenih, toliko isto penzionera skoro. Imate oko 1.000.000 maloletnika. Onda fali vam stanovništvo. Imate 800.000 nezaposlenih i to sve kad se sabere opet fali neki narod u Srbiji. No, poenta cele priče je o ovome. Slika se neko iz vlasti gde zaposli 50-100 ljudi, odmah trči ministar, tamo se slika, ovo je naša šansa, strane investicije, tandara mandara, pravi se važan, tamo šepuri se, bahati se, dok traje proslava mi gubimo 30 radnih mesta na sat. Znači, dok je trajala proslava zajedno sa ručkom, sve ono što je tog dana zapošljeno, već je na drugom mestu neko izgubio posao. Potpuna besmislica je ova politika ekonomska, ali potpuna besmislica. Smisao ekonomskog oporavka je u velikom zapošljavanju. Dakle, kad kažem velikom zapošljavanju, zašto? Vi danas treba da zaposlite u sade, da uzmemo jednu teoretsku pretpostavku. Da dnevno zapošljavate 1.000 ljudi. Treba 800 dana, radnih dana, 800, to je otprilike
minimalno 3 godine da se zaposle ovi koji su na birovu, a da niko nov ne dođe na birovu. A kako crno, 1000 ljudi dnevno, ne može se zaposliti ništa. Srbiji je potrebno masivno zapošljavanje iz prostog razloga što oni koji su, to je problem sa svim društvima koje su socijalno dramatično raslojena. Vi imate jedan uzan krug ljudi koji mogu sebi da priušte dosta, jedan tanak sloj srednje klase, koja nije ni senka one srednje klase iz recimo 80-ih, i ogromne slojeve sirotinje. E sad, trgovina počiva na pretpostavci, uopšte je zamah, polet jedne privrede, počiva na pretpostavci da, eto, proizvodit ćete, ne znam, recimo, piliće. Nije važno, uzmite šta god hoćete. Proizvodit ćete, imat ćete farmu pilića i osnovna pretpostavka je da za vas neće kupovati, da vašu robu neće kupovati onaj tanak sloj od 10% ili 5% bogatih. Jer koliko god da su bogati, ne mogu danas da pojedu čopor pilića svako od njih. Jato. Prema tome, vama je potrebna široka osnova potrošnje da bi privreda uopšte imala smisla. Ako vi proizvodite nešto za 1000 ljudi, to je potpuno besmisleno. Govorimo o robi široke potrošnje. Tako da u suštini mora se zaposliti, onda će i onaj ko je sada na birovu, pojavit će se, kupit će fotelju, pa će onda fabrika nameštaja zaraditi pare. Ovako nema kome da proda. Skramica je već kupila po inostranstvu, sirotinja nema da kupi. Zašto bi, recimo, postojala fabrika nameštaja? Zašto bi postojala fabrika cipela u uslovima kad vi imate jeftinu robu sa strane koja dolazi, ne kvalitetnu, ali jeftinu, dolazi sa strane, skramica se onako obuva po Italiji, i zašto bi ovde postojala fabrika obuće? Zašto bi ovde postojala fabrika bilo čega? Kad malo razmislite, nema nikakve potrebe. Jer vi ili ćete uvesti jeftino, pa time ubiti sobstvenog proizvođača, ili ćete kupiti u inostranstvu, što je jedan deo stanovništva može sebi da priušti, i onda smo došli u situaciju da kako bih rekao, da ubijemo sobstvenu proizvodnju. Besmisleno je proizvoditi. E sad, čak i oni koji nešto malo proizvode u ovoj zemlji, koji još opstaju, država ih je dodatno opteretila ne toliko porezima i doprinosima, koliko time što toleriše lanac neplaćanja. Što toleriše da se ovde dugovi vuku godinu, dve, tri i tako dalje. Tako da ovaj, em što mora platiti doprinose, em što ne može sa državom da prebije dugove. Ako država njemu duguje, ona traže da on ipak plati poreze i slične stvari, doprinose, a ona će njemu kad bude mogla. Svojevremeno je ovaj, kako se zove, vanbračno dete Baje Patka i bankomata, ovaj Mlađan Dinkić, je pričao kako će država plaćati u roku 45 dana, a svi ostali će morati da plaćaju u roku 60 dana. Potpuno neistina i potpuno besmislica. To se nije desilo. Lanac neplaćanja i dalje uništava domaću privredu. Tako da onaj ko proizvodi danas u Srbiji, on je mučenik prvog reda. Prvo, osim što proizvodi, prvo što ga kini je, on mora da predujmi novac u proizvodnju. Trgovcu nije tako teško. Njemu treba samo prostor i police. I naravno neka ova za kupovinu prve robe. Ovaj mora predujmi, znači, mašine, prostor, sirovine. Pa kad sve to uradi, mora da proda nekome. Ako je ubao dobar program, neki, na primer, hleb koji još uvek svi moraju da kupuju, neće tako biti za uvek, dobar deo će prestati, ali u ovom trenutku mora se kupuje hleb. Pekar je kupio mašine, prostor, brašno, so, sve ono što mu treba kupio. I sad, zamislite, treba nekomu platiti u roku od 60 dana, a platim u roku od 120 dana. E, taj lanac dugovanja ubija proizvodnju. Mimo svega druga. I samim tim je proizvodnja u Srbiji obesmišljena, jer imate lanac dugovanja, jer imate doprinose koji satiru u privredu, i povr svega toga imate sve manji broj kupaca. Ulazite, samim tim proizvodnja je potpuno obesmišljena. Onaj ova priča kako oni hoće da žive proizvodnju je laž. Ne pada im na pamet da žive proizvodnju. Srbija nije planirana da proizvodi. Srbija je planirana za nešto sasvim drugo. Ne dozvoljava se razvoj privrede. I svako ko dođe kaže mi ćemo olakšati, mi ćemo, to je potpuno laž i besmislica. To se neće dogoditi i to je samo jedna ovako, jedna u nizu lakiroki koje se ovde prodaju. Ovde proizvodnje
pod ovim okolnostima i sa ovim ljudima neće biti. A samim tim neće biti ni zapošljavanje. A bez svega toga, ova besmislica Lazara Krstića će se pokazati u svom punom svetlu. Naprotiv, za razliku od Lazara Krstića, ja jako nisam bio na Yale-u, Harvardu, nigde, nego sam se ovde školovao, ja prognoziram da će biti gore za godinu dana u ovo vreme. I to onako mirno prognoziram da će biti gore, kao što sam prognozirao, bez velike muke, da će mere Lazara Krstića usloviti pad kupovne moći, što se i desilo. Nije bilo teško ni pogoditi. Piše nam jedan slušalac povodom jučerašnje emisije, pošto je dugačka poruka, ja ću samo ovako malo prepričati. Pominje jednu gospođu juče koja je govorila o Stefanu Dečanskom i tako dalje i tako dalje. I sad on kaže, otprilike cilje prebacuje toj gospođi, ona je žena samo interpretirala zvaničnu istoriografiju, nije ona izmislila priču. E, cilj je da se naš narod, kaže, predstavi kao varvarski, nasilnički, bratubilački, osvajački, primitivan, kao uljez na ovim prostorima, i tako dalje, i tako dalje. I sad kaže, govori o toj germanskoj školi, istorije i sve to. Pa, vidite, ja sam davno, mnogo, mnogo godina, možda i pre 30 i više godina, pao mi jednog jutra na pamet da kad kažemo mračni srednji vek, mi u stvari stojimo na nečem tuđem stanovištu, nama uopšte nije bio mračan. Već kad kažete mračni srednji vek, vi ste već zauzeli nečije tuđe stanovište, to nije vaše autentično stanovište. Sad, koliko je zvanična historiografija tačna, koliko je netačna, koliko je to Bečka, koliko nije Bečka, u historiografiju se uselio dobrim delom, se uselila Resavska škola. Prepisuje se stalno. Verovatno da do zabune dolazi između ostalog i zato što mi svoju istoriju nismo pisali. Mi je znamo od drugih. Slabo smo pisali istoriju, slabo smo beležili. Nešto što postoji iz srednjeg veka, to je ona hagiografska književnost, a osim hagiografske postoji, ja tako zovem, pežurativno uvlakačka književnost. To su one pridvorice, oni koji su bili po dvorima, pa su hvalili svog poslodavca, onako neumereno, kitnjasto. To je kao kad biste danas izučavali istoriju, za recimo 2500. godine, naiđete, neki mladi istoričar tada, naiđe na izjave, recimo, Nebojše Stefanovića o Aleksandru Vučiću. I on to primi zdravo za gotovo, kao to je istorija. Tako da, sumnjiva je cela naša istorija, je sumnjiva, ali bojim se da mnogo više od ovoga nećemo ni znati. Iz prostog razloga što ne postoje tragovi u našoj istoriji. Morat ćemo sa tim da se pomirimo. Ne znam, ne vidim ništa što je neki ohrabrujući faktor čak i u toj istoriji. Idemo na jednu muzičku numeru. Šta imamo? Šabija ili Šaban Bajramović, Bele ruže? Nismo ni mi znali prije dva dana, prije koliko, prije dva sata još nismo znali, točno, šta ćemo imati ovdje. Ekskluziva. Šaban Bajramović i Josipa Lisac. Dželen, dželen. Kralj i kraljica. Molim vas lijepo, kako to i dolikuje velikanima, jedan veliki poklon za kralje i kraljicu, da vidimo.
Halo? Stojane? Halo? Izgleda se ne čujemo, nešto nije u redu sa Skipeom. Šta je da je? Stojane, se čujemo? Halo? Ne vredi. Ništa, morat ćemo dostignuti za neki drugi moment. No, bilo kako bilo, kažem, eto, to neke vesti koje trče ovde su vrlo interesantne. Imate ono udar na džepove, mrka ojadio budžet za 367 miliona, bravo, čestitamo, šokirani smo, nismo znali i mislili smo da je majka Tereza. A ispod toga, Jelenu je dečko šutno zbog Edina Škorića. Pazite sad kako te vesti stoje jedna uz drugu. Je li tako? Ovom drugom vesti se obesmislila prva. Prvom se obesmišljala druga. Pa, potpuno su uvrnute stvari. Ajde probamo još jednom. Halo, Stojane. Dobar dan. Zdravo, zdravo. Samo moment, oprosti da smanjim samo radio. Ajde. Je se čujemo? Halo? Da, čujemo se. Zdravo, Milane. Zdravo, zdravo. Čuješ šta pričaš o boljem životu, ali tako? O kom boljem životu? Pa ne znam, ti kažeš kako će se živjeti, da ćemo bolje živjeti, ali tako? O seriji bolje životu. Ma ne, to kaže Lazar Krstić da ćemo živjeti bolje. Ja kažem, stavljam kladu da nećemo, znači... A, ja sam mislio da ti je današnja tema da li ćemo živjeti bolje. Ma to babe tako, znaju već da nećemo. Nego ovaj klinac... Dečko. Da, on priča priču, on mora to da priča. Falte me usta, znaš. To je otprilike to i pošto nema ko da ga hvali, mora sam. Nešto su svi prestali ga hvali u posljednje vreme. Dok nije došao, bilo je to majka ne rađa više, to je novi Tesla srpski. Sad kad je došao ovde, sve se to malo isprofanisalo, ispostavilo se da nije baš Tesla. Ali ajde. Ne, malo pre sam slušao tebe i sad ti kažeš da se kladeš da iduće godine u ovo vreme nećemo živjeti bolje, jel tako? Smijem da stavim opkladu da ćemo živjeti gore. Pa pazi čoveče, objasni mi šta znači to gore u odnosu na ovo sad. To znači da će siromaštvo zahvatiti veoma, veoma široke slojeve društva. Sada je siromašno, recimo, bukvalno siromašno, možda četvrtina stanovnika je bukvalno siromašna. Još dve četvrtine ili još polovina ne može baš da jede šta hoće, znaš, mora da pazi. Jedna četvrtina i nema šta da jede, a ona jedna četvrtina cedi pticu za mleko, otprilike. Da, da, da. Ali paze, misli, ja sad nešto razmišljam, slušam te, kako ja na moju odličnu platu koju imam, 26.000, na primjer, jel možeš potrošiš? Na užiške uslove. Jel možeš da potrošiš? Pa teško. Ne, ne, hoću da kažem, pazi, ja živim tu sa Kevom, mislim, brat je oženjen, on ima svoju porodicu. E sad, ja imam platu toliku i ona ima penziju 30.000, znaš. To je odlično kako ljudi danas primaju. I opet, ja danas za sebe ne mogu da odvojim više od 250 dinara. Znači, to mi je doručak i ništa do sutra. Znači, nije da se foliram. Jednostavno, ja danas u toku dana jedem jedno. I pitan se, kaže majci, zamisli da moramo tri puta da jedemo. Da svaki put odvojiš po 300 dinara, to je malo te ne 1000 dinara. Šta kažeš, nema dana da nešto ne pojedemo. Da. I sad pitam se ako će da bude gore od toga, onda ja ne znam na šta će biće to gore, biće, pa znaš kako kaže ona poslovica, ne bojte se, dobro biti neće. To će se i dogoditi. Evo ja, pazi, smijem posljednju paru da dam, sve što jedan smijem da stavim na kladu da će biti gore. Jednostavno, ovo ne može na dobro da izađe. Ništa ne radi u zemlji. Ti živiš tu u Sevojnu, ali odeš nekad do Užica. Primetiš da je sve više lokala koji se iznajmljuju. Primetiš da je sve manje ljudi u kafanama. Prosto se vidi kočenje i opadanje. Tebi su merila kafane, su ti merila onoga kako se živi u Srbiji, otvorene radnje, koliko je novih radnje otvoreno, to ti je merilo. Ti sad vidiš, ja gledam po masi gradova u Srbiji, u glavnoj ulici lokali se izdaju. Znači... Pa jel znaš ti da postoje tu i tamo stanova u Užicu koji ljudi iznajmljuju, samo da im plaćaš komunalije, daju ti džabe stan da živiš? Džabe stan, da bome, jer zna da nema od koga da istira pare. Jednostavno, kako ćeš danas da uzmeš 100 do 130, 150 evra nekoga kad je plata u Užicu 200 evra, plafon. I kod privatnika. Pa da, padaju cene nekretnina, sve se koči. To... A
u samo u glavi Lazara Krstića će biti bolje, što pokazuje da je zaista veliki genije, jer običan čovjek to uopšte ne pada na pamet. Da, da, a ovaj, htio sam da kažem takođe isto, ti u nekom prešniku od 7 km Dužice danas možeš da kupiš kuću za džabe od 150 kvadrata. Ja pretpostavljam da gore po Šarganu i ovo možeš kupiš i manje za 5 ili 10 hiljada. Pa ti si, kako ja ti kažem, kakvih 5 10 hiljada, ovdje je Ar placa gore u Pobrdima 20 evra, čoveče. Da, da. 20 evra, znači to je ekstra 2000. Da. To ti je to. Pa ja ti kažem, po tome se vidi kako će nam biti. Uopšte se ne treba zavaravati. Ja ti garantujem da u Užicu, kao i u drugim gradovima, na birovu ima više ljudi nego u bilo kojoj firmi. U Kruševcu ti recimo ima 20.000 ljudi na birovu, a 14. oktobar je u naponu snage imao negde 8.000 zaposlenih. Znači, isto ko Valjanca Bakra. Ti na birovu imaš 2,5 14. oktobara iz najboljeg perioda. E sad da. Ti vidi kako izgledalo kad valjaonica, recimo prvog, pre 30 godina, kad prvog iz valjaonice izađu radnici, pa svaku u džepu nosi od 500 do 1000 marona, i kad Užice bude zapljusnuto u danu, recimo, sa par miliona maraka. Pa pazi, 90. godine je moj pokojni Čale primao 1200 maraka. A to ti kažem, a nije bio jedini koji je primao 1200 maraka. I sad kad oni izađu, primili platu, mesta u kafanama nema. Odmah su svratili da popiju i da krkaju, pa su onda svratili da kupe bakanđu, pa su svratili da kupe ženi nešto, pa deci nešto, i lova se valja po ulicama. Ti danas imaš situaciju, primio si platu, ti je nemaš više. Odračunao si komunalije, duguješ nekom nešto, treba mu vratiš, treba nešto i da gricneš, i ti si, kako si primio platu, već si u kalu 50 evra. Pa ne, mislim, pazi, mi od naše plate, ja i majka pomažemo brata koji ima 20.000 ovaj mesečno, a dobio je dete pre godine po 2 dana, znaš. I sad tu treba malom kupiti sok, treba mu kupiti keks, ovo ono, znaš kako već to ide. Treba mu objasniti da je umro Deda Mraz, evo sad pred Novom godinom. Umro Deda Mraz. Pa šta ću mu kažeš? Sine, Deda Mraz je tragično preminuo, šta drugo možeš kažeš? Da, a uzgred da te pitam, zašto vaša emisija ne ide, na primjer, sinoć nije bila repriza? Nemam ja pojma, ja ne utičem na to uopšte. E, onda nisam znao, samo sam htio da pitam to, znaš. Ne znam, ja mislim da je bila repriza, nego negde kasno noću ide, verovatno posle ponoći. Ne, vidim, piše od 9 do 11 kontraspin, znaš, pa rekao, da znam dobro. Da nije bilo. Dobro. Da. Ništa, nastavi ti da pričaš, nećete slušati, pošto ja nemam mnogo toga šta da kažem, ti si ovako elokventni, pametni, pa eto. Nakupilo se za pola veka. Pa, dobro. Hvala ti, Stojane. Prvih pola veka. Pa da, pa ja kažem, meni je jedna ciganka prorekla da ću 2035. umreti nekoj studentkinji, znači poživjet ću bar još 20 i nešto godine. Da. Da. Dobro, gledaj, hvala ti. Hvala ti, Sokole, zdravo. Da. Prema tome, mit o boljem životu se nastavlja. To je, kako bi rekao, bajkovita priča. To je nešto što treba sve nas da drži u tonusu, odnosno kaže, ajde se strpimo još godinu dana. A onda će da izađe neki genije, ovaj ili neki drugi genije, u ovo doba 2014. godine, i onda će kaže, do kraja 2015. ćete živjeti bolje. I bolji život za Srbe izgleda otprilike kao onaj električni zec za hrtoje. Stalno se izmiče. Taman kad misliš sad će, on sajla povuče i on ode dalje. E sad, šta je tu glavni štos? Mitovi i legende o budućnosti se plasiraju od strane onih koji neće se kockaju sa budućnošću, nego su za sebe obezbedili sadašnjost. Ja bih volao da genije i svi genije u srpskoj politici i sve mesije bace kocku, pa da oni probaju da žive u toj budućnosti, da se odreknu sadašnjice i da oni čekaju tu budućnost, da i oni malo s nama jure električnog zeca. Međutim, oni to neće. Oni hoće za sebe danas da se napune. Danas da jedu, danas da piju, danas da se napune, da napune šlajpik, da ono, žive danas, a za nas je rezervisano sutra. Obično malo sutra. U tome je ponor svega ovoga. U tome je nemoralnost ove bajke. Ja bih verovao njima kad bi znao da oni danas trpe zajedno sa nama, pa ćemo čekati zajedno tu 2014. godinu i komo pa i tnopanci tom ovojci. Međutim,
kako se kaže, komo opanci Tom i Jerry. Ovaj, u svakom slučaju, oni sa nama to neće čekati. Oni će udobno živjeti. U tome je prevara. Ako hoćete, vidite da li je moralan čovjek pored vas, razmišljajte kao da ste vojnik. Da li je vaš oficir 5 km iza vas ili je s vama u rovu. To vam je cela matematika. Nema tu neke velike mudrosti. Za nas je rezervisana budućnost. Oni tu svoju budućnost neće probaju. Neće da rizikuju da svojom pameću čekaju tu budućnost, nego će radi izabrati sadašnjost. Valjda tako i treba bude. Valjda to i pravedno prema nama, jer smo ovakvi kakvi smo 100 puta popasli istu priču. Nije nepravo prema nama. Više volimo da izaberemo mutnu budućnost nego da se okrenemo da vidimo od čega bežimo. Da se kao narod suočimo realistično sa činjenicama, ne sa dogmama, ne sa istinama, ne sa pričama, sa činjenicama, pogledamo istini u oči pa vidimo gde smo. Ne, radije ćemo izabrati da živimo bolje 2014. godine. Nedostaje nam hrabrost. Ne hrabrost da izginemo, nedostaje nam hrabrost da živimo. Da realistično gledamo na život. Šta imamo, znači, Zvonka Bogana, ajmo, sa vama smo ponovo za 10 minuta.
slušajte internet radio Snaga naroda. Jedna je Srbija. Radio koji smo najduže čekali. Snaga naroda.rs. Sirena više nema, ali bombardovanje Srbije i dalje traje. Da li ti smeta što nas po poslednjem popisu ima pola miliona manje? Što otpuštaju žene koje žele da rađaju? Što su pelena i hrana najskuplje u regionu? Što truju našu decu i zemlju genetski modifikovanom hranom? Ako ti smeta, znaj, prvi put imaš za koga. Za Dveri i tačka. Kontraspin 361 5361 pozivni za Beograd 011. Noć silazi niz grane orove, svici pale sela i šorove, šumi reka kroz guste vrbake, kroz vrbake i kroz povrtnjake. Kasnim zrakom sunce polja ljubi, vodenice na Moravi gubi. Slavu i goru svojom pesmom poje, pokraj reke sve dvoje i dvoje. Slavu i goru svojom pesmom poje, pokraj reke sve dvoje i dvoje. Kući na per stare vodenice i čuje se pesma medenice. Sutom suncu smiče sjaj i boje, skriva mene sa mnom zlatko moje. Pred večer je zvuk krule razleže, Morava me uspomenom veže, dvojnicama i poljanom rodnom, sa sviralom i pesmom narodnom. Dvojnicama i poljanom rodnom, sa sviralom i pesmom narodnom. Pesmo preodavna, za čas tiha, za čas vodoplavna. Svatove si mnoge prevozila,
izvor vodom bistrom napojila. Volim tvoje skele, čamce male, mesec zvezde kad ti noć zapale, na obali kolibe što stoje, tu ostaše uspomene moje. Na obali kolibe što stoje, tu ostaše uspomene moje. Vraćamo se u emisiju Kontra Spin, imamo slušalca, dobar dan. Alo, dobar dan. Da, izvolite. E, moje veliko poštovanje, Dušan Radulović iz Novog Sada ovde. Dobar dan. Ranije u nekim tvojim emisijama se predstavljao kao Dule iz Prijepolja. E, Dule, zdravo, zdravo, zdravo Sokole, kako zdravo, si? Zdravo Milanče, dobro, hvala, kako si mi ti? Evo, ko svaki star čovjek, ne znam nije. E, super, ovaj, ovako da kažem, da ovaj, moram da izrazim svoje oduševljenje što si ponovo sa nama. Nekako si nam se bio nekoliko dana, nekoliko sedmica zagubio, pa nam je bilo jako neobično bez tebe, znaš. Ali smo te pronašli. Eto, ne mogu se sakrijem uopšte. Ma da. Dobro, Milanče, to jako mi je drago da si ovaj sada ovako, mislim u jednoj, ovaj, koliko mogu da osjetim ovako dobroj, ovaj, na dobroj podlozi, da kažem, ovaj, i da ponovo s tobom možemo da razgovaramo, kontaktiramo i da nam ponovo daje snagu da se borimo za život, eto, za taj bolji život, još što su nam obećali. Da, pa to obećanje ludo radovanje, što kažem. Ma da, jeste. Eto, ovaj, koliko sam razumeo, ovaj, da je tema danas taj bolji život, upravo, jel' tako? Pričao sam u stvari o ovom geniju, ono, Lazaru Krstiću, koji mi najviše liči na ono ko to tamo peva, znaš, ono, s firmom Krstić, ono, kao za Beograd, znaš, firmom Krstić. Da. E, da. Ovaj, pričao sam o tome kako je rekao da će 2014. godine, krajem 2014. ćemo živjeti bolje. Da, negde tamo krajem 2014. A tako? Onda će krajem 2014. da kaže krajem 2015. To je, bre, sve šibicarenje, bre, najobičnije. A u međuvremenu nama će bude jako lepo, tako te ovaj, ideje od tog saopštenja, ovaj, od verovanja u tog Lazara Krstića. Samo me interesuje gde ih nalaze sve tako, gde ih kloniraju, ovaj, tog Lazara Krstića. On je kodiran i Boža Đelić. Ko da ih isti tatko pravio, a? Ma ko da ih isti tatko pravio, da. Ko beše Boža da li... Đelić? A da, onaj mali što može patak da ga kljucne za Rikverc. Da, jeste. Eto, i nas usrećuju, ovaj, pošalju nam ih ovamo, pa mi smo toliko svesni sa njima da posle nemamo pojma, gubimo se. Mislim, nije nam potrebno ni da ovaj, imamo ni doručak, ni ručak. A ti znaš kakav je to finansijski stručni bio taj Lazar Krstić? Ti znaš da je Njujorška berza za malo pukla kad je on otišao iz Amerike? Panika da, nastala, kaže, da. Vode, Tesla, da. Ekonomski. Ma foliranje jedno najobičnije. Da on ozbiljno misli, on bi rekao, evo, braće i sestre, dok ne budete živjeli bolje, ja ću napustiti sva tri upravna odbora u kojima sam danas. Da. Jeste, eto, tako. Pusti me s toga, mislim, pričao sam. Da. Partizanke one priče. Naravno. Eto tako, mi, ovaj, nažalost, imamo tu sreću po znacima navoda da svi ti naši ovaj nekakvi novi rukovodioci, naši robovlasnici naših života, ovaj, izobećavaju nam svašta pre nego što dođu tako na te nekakve njihove ovaj fotelje, pa onda posle toga ovaj sve se to pretvori u neku staru priču. Evo, ja to upravo imam na umu sad, potkrepljen jednim primjerom, ovaj, kada je Srpska napredna stranka ovdje u Novi Sad trebala da dođe, naravno, ovaj, pala su ta nekakva žestoka obećanja, te bit će ovako, te bit će onako, te, pa to će bude med i mleko, pa mi ćemo onima da pokažemo koji su nas doveli sve ovde. Prvo šta ćemo da uradimo, da ih raskrinkamo, svi ti iz prethodne vlasti su imali po 5-6 funkcija u raznim upravnim odborima i šta znam, sad došli ovi novi na vlast, oni potpuno istu stvar, pod matricu, pod indigo, sve isto radi što su i oni radili isto. Samo, ista stvar. Čak i isto obećavaju da će sutra biti bolje. I isto obećavaju, jeste. I sad čak šta više ovaj nalaze ih negdje po mišu rupama, pa ovaj, eto, nažalost vidim da je u Beogradu isto takva situacija, te iz prethodne vlasti, žute vlasti, pa i sad vraćaju tamo da oni su neki savjetnici, oni
oni sad nas savjetuju kako, za ono što su oni upropastili, oni nas sad savjetuju kako će nam da bude lepo, kako će mi da preživimo, jednog dana dočekamo svetlu budućnost uz sve njih stare i ove naše nove. Tako da, eto Milanče, mi ostaje nam da ovako pozovemo tebe da se izjadamo i da vidimo šta ćemo dalje onda, jel? Da. Nažalost, tako je, mislim, može, ono opet s druge strane, znaš, ne može ni ovo večito da traje. Ba, dešto, negde kroz mora da bude. Ne, ovo što se dešava, rađa jednu prirodnu reakciju kod naroda, a evo, bili pa vidjeli šta će se dogoditi. Da, Jedan deo naroda, one koji, znaš, snažni duhovi su drugačiji, ali snažni duhovi nisu baš obična pojava. Oni slabiji duhovi će se urušiti. Oni su se danas nagurali u politiku, u državnu upravu i tako dalje. To su oni pragmatski duhovi, jedem. Ali postoje snažniji duhovi i onda će doći do suprotnog efekta. Evo šta se dešava, već sam jednom i pričao o tome, porodica je počela ponovo da se zbija. Usled toga što deda ima penziju i što je najsigurniji finansijer porodice. To je I sad unuci se druže s dedom. Inače ne bi, kad bi imali svoju lovu, ne bi dedu porodica počinje se zbija, počinje ona posljednja zaštita, gde može se osjećaš dobro. Samo u porodici i među intimnim prijateljima. Jedno jako zanimljivo zapažanje. Ja verujem u tvoja zapažanja, zaista, evo, mi već duže vremena, znači, kontaktiramo, ja slušam tebe, znači, na tim raznim medijima kojima si ranije bio, i veruj mi, obično te tvoje nekakve percepcije i predviđanja 99% se ostvaruju. Pa ne treba za to neka velika pamet, nego ako nešto vidim kao svoj lični talenat, to nije neka visoka inteligencija, nego to je realističnost. Sposobnost da se pogleda bez želja. Jer ti ako uključiš želje u ono što gledaš u budućnosti, prevarit ćeš se. Živi bez želja i tek onda ćeš vidjeti budućnost. Ono, reci kako će mi biti, a da ne priželjkuje da mi bude bolje. Ne računaj svoja očekivanja, nego gledaš onako kako će biti i ja vidim lepo. Znaš, kad ti vidiš da genije Krstić neće da rizikuje, da proba sreću da njemu bude bolje 2014. nego će njemu bude bolje danas. To znači da neće biti bolje 2014. Ali eto, on to preporučuje svom narodu, a on će ipak ostati u ovoj sadašnjosti, gdje ima tako lepu tu nekakvu foteljicu, ovako, metaforički rečeno, ta fotelja podrazumeva mnogo štošta, jel tako, pa on ipak ostaje u ovoj sadašnjosti gdje ima puno štošta, a nama ostavlja tu budućnost, to sutra, da ne vidimo ko će nama sutra da bude lepo. Znaš, to mi liči na društvo neograničene neodgovornosti. Društvo ograničene odgovornosti i društvo neograničene neodgovornosti. E, ovo je društvo neograničene neodgovornosti. Mi smo već odavno navikli da makar od tih nekakvih tamo zvaničnih likova nikad niko ni za što ne odgovara, unakažavaju sve oko sebe. Evo, ja opet sad padam na pamet, tako, znači, jedan plastičan i prisutan i realistički primjer, novosadska privreda. Tu su uništene takve firme kao što je Nov Kabel, kao što je Jugodent, kao što je Jugoalat, firme koje su, znači, do početka svoje propasti, do preuzimanja tih stručnjaka, ovih sadašnjih i prošlih, tih firmi u svoje ruke, makar 80% svoje proizvodnje izvozile, koje su imale godišnji rast proizvodnje 10-15-20%, pazite, i svake godine, znači narednu godinu 15-20% je rast proizvodnje. Eto, ja navodim te primere. A inače, znači, opustošena je ova južna, to je u Novom Sadu jako lepo rešeno, postoji južna i severna industrijska zona. Samo psi lutalice i šiblje zarasle od firmi takvih kao što je Neobus, kao je Bagremari nikli, ono, bagremi već unutra. Strašno, strava, mislim, većinski grad, neverovatno, i šta mi možemo, kako nije sramota uopšte ikoga da nam obećava sutra, to je slika iz Novog Sada, ali to je slika iz Srbije cele, da nam kaže bit će nam bolje kad je to odakle nam dolazi dohodak, odakle nam dolazi život, jednostavno uništeno, to ne postoji. To, ja ne znam, voleo bi da može to nekad da se vrati, da se revitalizuje, to možda i može, možda dođu neki novi ljudi, pametni, sposobni. Dule, ne treba se varati, to može da uradi revitalizaciju Srbije, može da izvede samo budžet.
Ne da. Treba se varati, ne postoji da. Privatnik u ovoj zemlji, nije to ni Mišković, nije to ni Beko, nije to ni bilo ko drugi Kole. Oni da. Ne mogu da investiraju krupno. Da, da, da. To su priče da. Za malu decu. Da, znači... oni samo ono, tako kako se to kaže, aj sad da se svetim izraz, mislim mučkaroški, eto. Hvala Bogu, pa ti ne misliš... Ne mogu da se svetim stručnog, kako se to kaže. E, ti stvarno moment. Misliš da bi jedan Mišković... Spekulacijom. Da, kad bi najbolju volju imao da nešto uradi. Zar ti stvarno misliš da bi on mogao podigne jednu rafineriju ranga Novosadske rafinerije? Ma kakvi. Ne mogu samo... A šta da. Može špekulacije? E. Samo, da. Da, bome što kaže Kirijanja, špekulacija. E, tako i da. Ovo, znaš. I sad, da. Ko može onda da investira? Može investira da. Samo država. Država, ali, naravno. Geniju ne pada na pamet da budžet da. Napravi investiciono. Jer neće da proba sreću. Šta ako krene proizvodnja, pa on dobije da. Po ušima od svojih nalogodavaca. Da. Nego koji... mora da se puni administracija, se njoj daje lova i da. To je sve. Nema druge ideje uopšte. Da. Naravno. Samo potrošnja, a proizvodnje nigde, pod zemljom, pod vodom, nema je nigde na vidiku. Nigde. I zašto bi proizvodnje? Evo, počeo sam emisiju, ti me možda nisi slušao od početka. Ajde sad ti da ti neko kaže, Dule, evo ti 1.000.000 evra, pokreni proizvodnju. Ti kaš, uf, treba kupim halu, treba kupim mašine, treba kupim sirovine, treba platim radnike. A neko će ta, i da platim doprinose, poreze, sve što teče od prvog dana registracije firme. Ako i uspem da prodam u konkurenciji sa Kinezima, sa ovim Sonim, sa Evropskom unijom koja je skoro bez carine, i da uspem da prodam, naplatit ću za 6 meseci, pa sam lud. Pa onda bolje da uzmeš te pare i da živuckaš polako, duže će ti trajati nego da uložiš u proizvodnju. Pa naravno, mislim, prosta logika. Prosta logika. Ne može jednostavno. Pa ne, bolje ispati, mislim, to su gluposti. S druge strane, verovat ću da ovaj dečko genije, ako da završni račun za ovaj budžet, ovogodišnji, da završni račun posle, eto, 12 godina nedavanja završnog računa, gde su prekršeni svi mogući zakoni i niko zbog toga nije odgovarao, ti radiš u nekoj firmi, pretpostavljam, i završni račun mora da se da. Inače, eto, tebi na vratu finansijska, evo, tebi na vratu sud. Država kad ne da završni, i pa ona državna revizorska institucija, pazi oni kako su se namazali, i budžetska inspekcija. Da. Idu pa šunjaju se po ministarstvima, kao vidi ga, ovaj je dao 2000 nenamenski, onaj je dao 5000 nenamenski, a kao ne vide da nema završnog računa, to preskače pogledom i DRI i budžetska inspekcija. Da. Kao to nisu primetili, a i genije neće da završni račun. Ja imam jedno jedino objašnjenje zašto se ne daje završni račun 12 godina. Budžet je zakon. Mali broj ljudi to uopšte zna. Zakon o budžetu, tako se zoveš, tako. I sad ti u stavci ministarstvo to i to, pa sad ređa stavke tamo i za svaku stavku je namenjena određena lova. E, kad bi se to tako i trošilo, završni račun bi bio igračka. To bi uradio kompjuter. Međutim, ja imam utisak da je budžet jedan veliki zbrlj, jedna gomila para koja dođe, koju svako troši kako hoće. I zbog toga ne može se da završni račun jer stavke nisu ispoštovane. Naravno. Sad mi treba za kampanju, za izbore, vadim iz budžeta. Sad mi treba za krpljenje ovoga, za krpljenje onoga, znaš. A pošto te stavke krpljenje i kampanja ne postoje u budžetu, oni najjednostavnije im da ne daju završni račun. Da. Zato se u tom sadašnjem političkom životu, kakav je, tim prethodnim garniturama raznim političkim, jednostavno otimaju ti nekakvi tipovi, likovi da dođu do vlasti, to jest da dođu do budžeta da bi olako te pare uzimali, olako ih trošili, naravno kad nikome ne odgovaraju. Lepota, ali treba, mislim, lepota po znacima navoda, ali treba biti toliki nečovek, treba biti toliko nemoralan pa uspeti to da uradiš. Onaj ko je moralan, ko je čestit čovjek, ko je stručan čovjek, nikad neće sebi dozvoliti tako da zavuče ruku u neku nečuju tuđu kesu, a kamoli još i državnu, narodnu kesu, pa da izvlači, da nenamenski troši, da se izživlja Bog zna šta. Vidi sad, Milanče, zahvaljujem ti, dao sam ti mnogo liniju. Ništa, hvala ti. Bit će mi čast uvijek da se javim kod tebe, a drago mi je da je i Markan, Marko Janković, da je on krenuo. Znači, ovaj radio zaista ovako jedna naša velika nada. Dule, hvala ti, dobrodošao si uvijek i nadam se ćemo se videti još koji put. Hvala Milanče, obavezno. Hvala ti. Svako dobro, sve najbolje Milanče. Prijatno. Bilo je početkom ovog milenijuma i još nešto, bilo se pljačka u Srbiji. I dok je bilo da se pljačka, džene i džene. Međutim, prodale su se firme,
prodalo se sve što je bilo se proda. Ja tvrdim, nemam dokaze za to, tvrdim da ćete saznati da je prodano i ono što nikad u novinama nije pisalo da je prodano. Znači, da će to biti jednog dana kad se sve otkrije, ispostavit će se da su razmere pljačke nebeske. Šta je sad ostalo? Vi danas imate samo budžet. Samo budžet još može da se pljačka. Tako da je napad na budžet postao privredna grana. Vi nemate više šta da prodate. Odakle će naša sramica društva da se puni? Nema više šećerana po 3 evra. Nema više ničega. Samo budžet ostaje da se izvlači iz njega preko raznih razvojnih fondova, preko raznih nacionalnih investicionih planova, preko raznih SIEP-a, preko raznih, ima toga koliko hoćete, nevladinih organizacija. Jedino Srbija ima još nešto drugo, vladine neorganizacije, osim nevladinih organizacija. Imamo slušalca. Dobar dan. Zdravo. E, pa da ti kažem, Dušo, jel? Kaži, Dušo. I pozdrav iz Beograda svim slušalcima. Zdrav po. E, sad ja imam zdrav po. Imam ja jedan, jedan dug. To bi se reklo, na hrvaščini imam obvezu da ti kao bivša Zagrepčanka, jel? Da. Natim dug. Pa bi pitala, bok stari, kak si? A, prošlog tjedna, tijekom mog izvješća u svezi sa srpskom ćirilicom, dalo se zamijetiti da si namjerno, zlonamjerno čak, pokušao promidžbu hrvaščine. E sad. Kaj? Yes. Čak su neki primijetili na ovom radiju ili zamijetili da si počeo pozdravljati sam pomoz Bog, pa su drugi zamijetili da si pustio bradu, što se da znači zaključit ili kazat da si postao srbočetnik. E sad dosta hrvaštine, ja odoh na srpski jekavicu. Mi Srbi iz Krajine smo od strane jednog od očeva hrvatskog pučanstva, Tuđmana, nazivani ne samo srbočetnicima, već i odmetnicima. Tako sam ti se ja, znači odmetnica, odmetnula u Oluji od svega onoga što sam naslijedila, stvorila ili kupila za čitav moj život, pa sam još od toga, znači, pobjegla, odmetnula se, e tako, ili samo se izgnala. E, ali to nije sve. Novi otac pučanstva, Josipović, nastavlja tamo gdje je Tuđman stao, pa me on sad tuži da ja kao Srpkinja sad plaćam ratnu odštetu Hrvatima koji su me opljačkali i pobili mi pola familije. Sad si govorio o nevladinim organizacijama. Potpuno si u pravu, vidiš, nisam o tome razmišljao, potpuno si u pravu. Mi danas plaćamo na razne načine danak Hrvatima, da, potpuno jeste, si u pravu. Jeste. Sad imamo tu još jednu nevladinu organizaciju koju plaća Soros, a boga mi i budžet Srbije, pa će tako Sonja Biserko da svedoči i pomaže Josipoviću u tome kako smo mi to sami sebe izgnali, jer je prikupila izjave onih mučenika koji su dolazili pa prijavljivali imovinu, da ih je eto vojska Republike Srpske Krajine evakuisala. E sad ja tu moram reći nešto što je istina. Onaj ko nije evakuisan nije više živ, pa ne može ni da daje izjave. Moram još nešto da kažem. Šta to rade naši za to vreme? Od Miroslava Linte iz naše koalicije, predsjednika naše države, svi uporno, ja moram reći izraz, trabunjaju o miru sa Hrvatima. E sad ja moram da kažem odgovorim zapravo kako izgleda taj mir. E ovako, ako u Splitu nema beogradskih automobila sa beogradskim tablicama, onda se u more bacaju automobili sa zagrebačkim tablicama. To je vječni rat između Hajduka i Dinama. E sad, više dok se ne ujedine, kao što su se sad ujedinili, tako da je na tobož partizanskom stadionu partizanskog kluba Hajduk
masa skandirala ustaški podmstran. E tu ja moram reći halal vam vera Dalmatinci, moram naprosto, jer su se uvijek izdvajali do ovog rata, nisu nikad, Dalmacija do stvaranja Jugoslavije nikad nije bila kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, nikad nije bila pod Hrvatskom. Moram reći da je Tuđman bio istoričar i on je znao šta govori. Čak i kad je izjavio i zabavio sve novinare svjetskih agencija na jednoj konferenciji za štampu, kad su ga pitali šta to reče, šta, a on kaže ja sam rekao ono što sam kazao. E sad, Tuđman je jako dobro znao zašto sve Srbe zove odmetnicima. Nije to slučajno. U Drugom svjetskom ratu Hrvatska je stvorila nezavisnu državu Hrvatsku, fašističku, sa ustašama od čijih se zločina zgrađali su se čak i Nemci. Dalmacija je pripala fašistima, fašističkoj Italiji. Srpska krajina se po običaju podijelila. Jedni na četnike dinarskog odreda i na partizane odmetnute po svim planinama Krajine i Bosne. E sad moram reći da su se tu pridružili neki rodoljubivi Hrvati i Muslimani. Šta je zapravo doživio nekada gospodski Split? Ne zaboravimo da je Split podržavao kralja i da su nekada tu zaista živjeli gospoda. Moram reći da su sad dobili neovisnu državu Hrvatsku i da lijepa vaša nije naša. To sam odavno rekla. Ono što se dogodilo u Splitu, da se dogodilo, Milane, u Njemačkoj, onda bi rekli da su to nacisti. Da se dogodilo u Italiji, rekli bi da su to fašisti. Ne daj Bože da se dogodilo kod nas u Srbiji, rekli bi da smo svjetski teroristi. Samo u Hrvatskoj miljenici Europske unije ovo zovu solidarnošću sa Šimunićem, Hrvatom iz Australije, koji je za Boga zaista divan dečko. E sad opet ću ja reći ono nije nego. U sve to moram da kažem ono zašto sam ti se danas javila, a to je spin. Dobili smo spin, pa tako predsjednik organizacije Fudbal protiv rasizma u Europi, neki povar, nemam pojma, u sport se ne razumije, izjavi za Hrvatski jutarnji list da se Đoković ponaša kao Šimunić. E, tu sad ja idemo simbolima, tako nam i treba. Zato kad nema nikoga da nauči naše sportaše šta znači satanski pozdrav sa raširena tri prsta. Kažu da je učiteljica istorija života, ali šta to vredi kad je ne poznajemo, a Srbi od nje bježe, čak i čuveni sportaši kao što je Novak Đoković. Postoje fotografije dokumentovane iz Jasenovca u kojem se ustaše Fra Majstorovića slikaju sa raširena tri prsta iznad ubijenih Srba. Ustaški pozdrav, raširena tri prsta, poturio nam je Drašković preko njegove garde, to se prenijelo na ratišta, otišlo preko srpskog dijela naroda, naravno, i došlo sve do naših sportaša. Ja ću sad pokušati da objasnim, valjda imam još toliko vremena da bi jednom za svagda neko nekome rekao skupi prste. Zašto to govorim? Srbi su pravoslavci. Pravoslavci se krste sa skupljena tri prsta. Kad skupite tri prsta i prinosite ih čelu, ta ruka liči kao golubica mira. Golub je simbol ne samo mira i ljubavi, nego i simbol Majke Božije. Znači, mi imamo Sveto Trojstvo skupljeno, kad ga raširimo imamo rastrojstvo. Znači, ne treba o tome pričati što se tu događa i zašto to tako rade Srbi iz čistog neznanja. Ponavljam, mi se trebamo vratiti našoj vjeri, našim simbolima i moram reći da smo mi narod mira i ljubavi.
gostoljubivi prema strancima i da treba takvi da ostanemo. Sve ono što nam je poturio Drašković, ne znam iz kog razloga, ili neobavešteni Koštunica zato što nije obavešten, ili sportaši koji izgleda zaista nisu obavešteni, ne treba nam, pogotovo nam ne treba da nas zato proziva neko ko je zadužen za rasizam u fudbalu. E to je čisti spin gospodina iz fudbala, a i boga mi svih ostalih koji ovome neće progovoriti, poneki možda hrvatski tjednik ili da neki, da kažem, list će progovoriti, i poneki od Hrvata koji zaista i dalje poštuju ono pre svega da si čovjek. Eto, ja bi toliko... Pitam nešto, ne znam, ti si dugo živjela tamo među Hrvatima, jel oni kažu Kolovoz Šenoa za onog pisca ili kažu August Šenoa? Kažu August Šenoa, a sad ću ti reći... A nije Kolovoz Šenoa, nije? Moram da ti sad... Ili Oktavijan Kolovoz, rimski car. Nije Kolovoz, nego je August. Zamisli, prvo taj August, koji ima jedno talijansko ime i hrvatsko prezime, napisao je Čuvaj se senske ruke. To je čuveno djelo hrvatske književnosti u kojem se uskoci izbjegli sa Klisa bore protiv Mlečana. E, opet ću reći, nije nego sa jedne vere bore se protiv druge. To ti je isto kao što je Dinko Šimunović opisao Alkar, a u Alkaru glavna ličnost jedan vojvoda. E sad ćeš mi reći, kad su to Hrvati imali vojvode? Pa da idemo dalje, Jakov Gotovac, koji je čuveni hrvatski kompozitor, napisao operu Eros onoga svijeta. Sad te ja pitam, kad su to Hrvati bili ere? Toliko, a imam još. Evo, šta je još interesantno? Stvari Hristova groba je običaj koji kod Srba iz Vrlike postoji 500 godina. Sad Hrvati to hoće da prijave Ujedinjene nacije kao njihovo, a njihovo je staro svega 50 godina. Znači, imitacija srpskog običaja stara 50 godina. I ta crkva u Vrlici i danas ima pravoslavni plocrt, pa im je ni papa nije htio obnoviti. Znaš ti ono kad neki bojnik tamo postroju ustaše za vreme rata? I sad prilazi prvom ustaši, pita ga, sine, odakle si? On kaže, iz Lištice, gospodine bojniče. Bravo, kaže, je li da te pitam nešto? Kaže, da li bi ti sad na zapovjed ovde pobio svoje drugove kad bih ti ja to zapovjedio? Ovaj kaže, ne bih, naši su. Kaže, nisi ti dobar ustaša. Pita sledećeg, ti sine, odakle si? Ovaj kaže, iz Duvovna. Bravo, kaže, da li bi ti pobio sad, kaže, ovaj sve ustaše ovde da ti ja naredim? Pa kaže, ne bi, gospodine bojniče, naši su. Ne. Pita trećeg, kaže, da li bi ti pobio sve ove ustaše na zapovjed? Kaže, bi, gospodine bojniče. Bravo, kaže, ti si pravi ustaša, odakle si? Kaže, isto pole. E, pa to ti je naša vječita, ja ću reći, ne znam šta je to u nama, da se uporno dijelimo i da prvo, ne smijem to da kažem, ali i to je istorija, ja samo imam hobi kao istoriju. Istorija dokazuje da smo se i u zadnjem Drugom svjetskom ratu više pobili između sebe nego što su nas pobili drugi. Moram da kažem, do sada se još dobro držimo u ovom ratu, nismo okrenuli jedni protiv drugih. Bogu hvala da tako i ostane. I ostade mi dužno, prošli put mi nisi rekla kako se kaže sebičan na jekavskom. Neću. Dobro, ništa onda. Pozdravljam te puno. Neću da ciriš jekavicu, možeš, ali... Ali negde joj nije mjesto. Neću. Na bome, važi. Ajde, pozdrav. Ćao, dušo. Piše nam naš slušalac Vojkan Todorović iz Melburna. Pozdrav voditelju Milanu i svima na radiju od Vojkana iz Melburna. Emisija je prosvetljujuća, poučna, zabavna, jednostavno fenomenalna, za mene i pomalo tužna u surovoj realnosti koju prenosi o Srbiji, ali šta je tu je, zahvaljujem zbog neulepšavanja stvarnosti. Ja više nemam snage da ulepšavam stvarnost. Prosto, eto, neko će možda ulepšavati, ja neću moći. Zatim piše Marko, kaže, dobro jutro. Dobro jutro, Marko. Uzvraćamo na isti način. Dobar dan. Dobar dan, Milane, dobar dan svima. Dobar dan, gospodine Pukovniče. Čekaj, šta ti, da si sad u Hrvatskoj bio bi bojnik, jel tako? Da.
Da, do... Ne, bojnik je major. A, šta je, kako je, pukovnik? Zaboravio sam. Ne, isto pukovnik. Isto pukovnik, ili brigadir, nije? A potpukovnik je bio, ovaj, kako beše, drugačije se zvao potpukovnik. Imaju oni te egzotične neke činove, da. Jo, da. Pa ovako, ovaj misli je super, spinovanje, spinovanje, kontraspinovanje, mnogo toga, ali ja ću ovoga puta da se najviše zadržim na našem jugu Srbije. Ima tu mnogo spinovanja. Moj pukovniče, juče sam teo te pitam, nego ga ti oduži, pa nisam mogao te pitam. A juče sam razgovarao o nekim stvarima, o otporno... Ajde to, molim te kratko da mi prokomentarišeš. Ti si čovjek iz Toplice, i stvarno mirne duše, mogu kažem, bez ulepšavanja naše junačke Toplice. Stvarno, ono je izuzetno jedno jezgro Srbije. Pa mi reci ovo, juče sam pričao, slušao si emisiju, pričao sam o tome kako je otporna snaga sela veća, jer je naše selo nekada, bar ne tako davno u razmerama istorijskim, u ljudskim da, ali u istorijskim ne, da je svako domaćinstvo bilo kao jedan vod vojske, se živelo kao u kasarni. Je li istina to što kažem? Istina potpuno. Jer nekada kada nam je selo bilo moćno, svaka kuća, svako domaćinstvo je bilo sa jednom velikom snagom, pre svega što je bilo vezano za hranu i vodu samostalno. Imalo je svoj bunar, tada su vode bile relativno dobre. Svoje imalo šume za grejanje. Zalihe, prema tome, to je osnovno sutra u nekom okruženju neprijateljskom ili u nekim ratnim uslovima i tako dalje. Prema tome, to je bio jedan pravi jež, kako se nekada zvao onaj sistem opšte narodne odbrane. I osnove tog sistema su bila i naša sela i gradovi. Sada su nam sela opustošena, mnogo gradova je prazno ili jadi čemer u njima i osnovno je razmišljanje gde da odu, da se sklone, da na neki način svoju decu bar spasu od bede i nemaštine. Ali mnogo toga se događa da mi u tom velikom broju ispinovanja i kontraspinovanja, kako ti lepo kažeš, ne primećemo šta se događa. Pa ću ja samo navesti sada neke stvari koje su po meni jako značajne. Recimo, upravo se radi na eksproprijaciji privatne svojine u general Jankoviću zbog proširenja navodno rudnika. E sada, čija je ta svojina? Najviše oni koji su odatle proterani. Kako to može neko drugi da radi da naša država i niko ne reaguje? Dakle, priprema se nova prevara da bi se posle to opet taj rudnik privatizovao ili nekom drugom predao u ruke sa mnogo, mnogo većom imovinom, i to je pranje para. Dakle, ja kupim danas rudnik za, ne znam, 2 miliona evra, dve godine ga imam, prodam ga preko suta za, ne znam, 2,5 ili 3, i ona ima pokriće kako je dobio pare, ona je to uradi za sledeći par godina, i to se tako vrti u krug gde je međunarodna mafija, pravda, pare i poreklo tih para. To se radi sa hotelima, to se radi sa mnogim drugim kupljenim dobrima u nekim državama. Ono što je sada zanimljivo vezano za sva ta spinovanja i kontraspinovanja, moram da napomenem da je ocena zvanična na Kosovo i Metohiji da dobijaju iz sveta izuzetno mnogo falsifikovanih lekova, lažnih lekova i mnogo loše hrane. Pazi, ako sada kažu da je njihova hrana zdravija od hrane koja im se donosi, koja im se prodaje širom sveta, a znamo da je dole zatrovano osiromašenim uranijumom, da je zatrovani vazduh i da su tu strahovite procene i samih svetskih institucija koliko je to dole već opasno živjeti, i pored svega toga kažu da je njihova hrana zdravija, onda možemo da zamislimo šta dolazi na Kosovo i Metohiju. Čak izuzetno kritikuju neke proizvode iz Makedonije i Albanije sa kojima neposredno sarađuju, a da ne govorimo o onim proizvodima širom sveta. E sad, šta je tu opasno? Da ti lekovi ne dođu na naše tržište, jer su mnogi lekovi skupi, nema ih čak po našim apotekama često, i sada može šverc komercom u džepovima, u torbicama, torbama da mnogo toga dođe na ovo tržište, a šta je sve u njima, to je veliko znak pitanja. Dakle, tu se mora zaoštriti i pažnja naših vlasti i svih onih koji su nadležni da vrše kontrolu, ali i edukacija naroda da nešto što je neprovereno, što se ne zna odakle, ko je proizveo, nema u legalnoj prodaji tog proizvoda i tako dalje, da ipak ne kupuju i svoj život i zdravlje ne dovode u pitanje. Drugo, dole procena, čak ne samo u tajnim krugovima,
vlade, već i javna procena da politički ekstremizam ugrožava Kosovo i Metohiju. Politički ekstremizam. I da to može da bude sutra velika opasnost po opstanak te još nedovršene kvazi državne tvorevine. I čak se ne krije, objavljena je na lista 10 top kriminalaca svetskih koji su iz redova albanskog naroda, iz Albanije, Makedonije, Crne Gore i sa Kosova i Metohije. Dakle, 10 top koji vode kolo po organizovanom kriminalu i u Belgiji, u Slovačkoj, i u Americi, i na Kosovo i Metohiju, Albaniji, Makedoniji i širom sveta. Prema tome, to nije opšte za poceniti i javna ograda je sada, pazi što ću reći, Ramuša Haradina, da on ne zna kako je musliman, da je njegova porodica vekovno bila katolička, da on nikada nije bio u džami, niti se tamo molio i da jednostavno ne zna kako je on sada musliman. Dakle, mnogi pokušavaju da se ograde od toga šta su i ko su, zbog upravo velikog rasta političkog i verskog ekstremizma, oni neće da kažu islamskog, i džihada koji se pojavljaju u sve većem broju. Neki dan smo govorili o uhapšenim ljudima koji su trgovali oružjem i drogom, sada njihovi kompanjoni ucenjuju policiju, ako ih ne puste, da će da budu izloženi teroru tih grupa, upravo policijske stanice njihove. Dakle, jednostavno stvara se situacija terora i to je prosto nedopustivo. Pobeglo je onih 7 kriminalaca iz zatvora u Drenovi, ne znam koliko to naša javnost bilo registrovala tu informaciju, ali je činjenica da su oružje dobili u sred zatvora i to navodno u jednom frižderu. Novi frižder i niko se nije našao da ga otvori da vidi šta im u njemu i to je, Bože moj, frižder, otko bi se u frižderu našlo oružje. Dakle, mnogo toga se događa i mnogo toga će na sljedećim izborima koji su ponavljeni, odnosno drugi krug u decembru, 1. decembra, doći do izražaja. Sada se održava, trenutno održavaju dva foruma, jedan u Albaniji, jedan na Kosovo i Metohiji, širom Kosovo i Metohije, Biznis Alijansa i forum, taj ekspo ekonomski u Albaniji, gde se nude mogućnosti rešenja za ulaganja, strane investicije i tako dalje, jer je to strahovito opalo. Jednostavno, i oni koji su došli beže sa tog područja i zbog zdravstvene opasnosti, a i zbog organizovanog kriminala, korupcije i mnogo čega što sputava jedno normalno funkcionisanje bilo koje firme. Napade imaju vezano za gasovod. Pazi sada, procenjuju da je to pokušaj Južni tok obnove Ruskog carstva i traže od Evropske unije da se nova linija neka gasovoda sa gasom iz Centralne Azije da Kosovo i Metohiji, Albaniji, Grčkoj, Italiji i tako dalje, da to ne bude samo za Kosovo i Metohiju, jer bi to bilo jako skupo, i da na neki način prave paralelu Južnom toku, ne razmišljajući o ekonomskoj isplativosti, o mnogo čemu, jednostavno, samo da se suprostave obnovi Ruskog carstva, kako oni to kažu. Veliku medijsku pažnju, ali u određenim krugovima, izazivaju izjave, upravo malo pre spomenuti i Sonje Biserko i Nataše Kandić. Nataše Kandić koja je napala Vukčevića, Biserko koja jednostavno brani proizvodnju lažnih svedoka time da se malte ne od strane tužilaštva vršio pritisak da povlače svoje izjave prethodne, date njima i tako dalje. I sada dolazimo u jednu situaciju da je i na sudu u Hagu dokazano da su fabrikovani svedoci, upravo po najviše na suđenju Šešelju, i svi ti koji su fabrikovali svedoke i oni su sa izjavama svojim jednostavno neprihvaćeni u Hagu, ovde se ne procesuiraju. Zbog čega? Zbog čega i dalje držimo Trojancu svojim nedrima? Dakle, to treba glasno postaviti pitanje, jer je činjenica da to ne vodi ničemu dobrom. Ničemu dobrom. I da će u najskorije vreme sa svedočenjem u tužbi i kontratužbi od tih krugova takozvanih NVO doći do jednog novog pljuvanja i blaćenja Srbije kao uvod, pazi kad to počinje marta, kao uvod u obeležavanje 100 godina Prvog svjetskog rata i revizije. Dakle, to će biti jedan šlagvor, to će biti jedan uvod, to će biti jedna priprema terena da se stvori jedna negativna slika, dodatna negativna slika u Srbiji i Srbima i da se sa revizijom Prvog svjetskog rata jednostavno krene i u reviziju Drugog svjetskog rata. A gde nam je tu mesto i kako, to je veliko pitanje. Ti si na početku pitao kada ćemo bolje živeti.
Pa ajde da postavimo pitanje, od kada smo počeli slabije da živimo? Od kada? Od onog momenta kada smo počeli da puzimo kao onima koji su nas zatrovali, bombardovali, rušili nelegalno, nelegitimno, nepravno i tako dalje. I sve slabije i slabije živimo kako ka njima više puzimo. A na kraju će postaviti pitanje da li želite Evropsku uniju, želimo, ali morate prvo da priznate komadanje vaše države. I šta smo onda radili, što smo krećeli? Kaže, narod, džabe smo krećeli. Dakle, od tog momenta živimo slabije. Kada se okrenemo sebi i onima koji imaju poverenje u nas i koji nas poštuju, uvažavaju i kao narod i kao državu, onda ćemo početi bolje da živimo. Sve drugo je samo na tarabi, na grafitima, u propagandnoj mašineriji i retorici i ni u čemu drugom. Konkretnog boljeg života za narod i državu neće biti dok smo mi ovisni o kreditima, a ne o sopstvenoj proizvodnji. Dok smo ovisni o uvozu, a svašta ko će da nam izvoze, da mi uvozimo, nećemo nikada bolje živjeti. Nikada. Dakle, moramo jednostavno napraviti saldo i reći, čekaj da vidimo, vi ste nam bili prijatelji ili kvazi prijatelji, šta ste nam doprinili, čemu ovo se vodi, isporučili smo sve žive koje ste tražili, rekli ste to je jedini uslov, sad se pojavljuju novi, 17. 70. i bit će stotinu uslova dok ne priznamo komadanje sopstvene države. Jer ako je srpski narod najstariji, ako je preteča mnogih drugih, pa ti temelji trebaju biti uništeni. Dakle, moraju biti uništeni i mora biti uništen neko koji prirodno vezan za Rusiju. Jer konačni cilj je Rusija, drugi cilj je Kina. I ne odgovara im vostriti sve što se događalo, jer sada te države dobijaju veliki zamah, ali one nisu vezane za Evropsku uniju, niti su vezane za puzanje ka Evropskoj uniji. Dakle, neće nam biti bolje dok imamo samo jedan, kako kažu, bez alternativni pravac puzanja. I to rikvercom. Ne, i to rikvercom trećom. Ne unapred. Ne vidimo gde idemo. Jednostavno ne znamo šta nas iza ćoška čeka. Dakle, mnogo toga se događa, mnogo toga će u ovom periodu pred nama biti u prvom planu i za kraj bih istakao još jedne strahovito velike manipulacije oslobađanjem zločinaca, terorista na našem sudu. Šta se sada radi? Povezuje se to oslobađanje sa osudama, odnosno podizanjem optužnice za navodne zločine naših vojnih jedinica u Peći 99. godine i kaže, eto, sami sudovi srpski priznaju da su oni zločinci, da su oni činili zločine, oslobađaju jer nemaju nikakvih dokaza navodne kvazi ili lažno osuđene zločince iz redova albanskog u samoj Srbiji i zvana koji su bili u njihovim jedinicama. I eto, sve te, dakle, sami Srbi i Srbija priznaju da su krivci i krivi, da je to neka, ne znam čija, Miloševićeva, kažu oni, mašinerija, i treba nas priznati i treba nas uključiti na legalan način u Ujedinjene nacije. Dakle, strašna manipulacija time, a onda se koriste izjave naših politikanata, demagoga, raznoraznih analitičara po pozivu, da se to potvrđuje i kaže, eto i u njihovim redima se to kaže. Dakle, govore istinu i niko ih ne procesuira. Jer ako ih ne procesuira niko, znači ne lažu, govore istinu. Jer što bi neko bio procesuiran ako kaže istinu? Pa demokratija podrazumeva da može slobodno da kažeš ono što misliš, pogotovo ako je to istina, ako imaš argumente. Dakle, strahoviti spinovi se rade sada sa time. Strahovito veliku medveđu uslugu smo napravili sami sebi oslobađen terorista pod nekim lažnim izgovorima i tu neko mora da snosi sankcije. Dakle, mora da neko za to odgovara, neko je kriv. Ko? Da li je to iz redova sudstva, da li je to iz redova politike, da li je to sprega ne znam čega, da li je to neko naredio, da li je to realizovao ili itak sobi državi, onda u našem odnosu se ne proizvodnje, predih rekao, mora marionete u ne daju. Pokudniče, pošto jedna od Zorana Markića iz Ako ja mogu dobro pročitati, samo za Zokija, kad god vam je volja. Idemo na jednu kratku pauzu, sa vam smo ponovo za 10 minuta.